Institut za ratarstvo i poljoprivredu može preko 30 godina da sarađuje sa stručnim službama u Srbiji i pored našeg, da kažem, instituta jedinog u Srbiji selekcione kuće, to je Zemun Polje, i mi se trudimo da uvek smo na usluzi srpskim poljoprivrednicima, tako da i zahvalio bi se i drugu Srđanu na ovakvom dobrom izvedenom ogledu i mogu da kažem da, evo tu je Dragan i Vane, oni će da potvrde da možda u ovom delu Srbije nema boljeg ogleda ovde i poljoprivredni proizvođači iz Pirotskog okruga treba da budu zadovoljni zato što imaju ovakvu stručnu službu, jer stvarno mogu da vide, eto rekli ste, valjda 36 hibrida ovde različitih semenskih kuća i to je veliki plus zato što imate ovakve ljude, ljude koji se razume u poljoprivredu i znaju koju korist i benefit možete da imate od izvođeni ne samo ogled, makro ogleda kukuruza, rekli ste i strnih žita i krompira, tako treba da poljoprivrednici posećuju ovakve manifestacije, jer uvek se vidi nešto novo se sazna, tako da treba da budemo svi na okupu i kažem, još jednom bi se zahvalio vama kao stručnoj službi, jer ovo radite, mogu da kažem, za primer svim drugim stručnim službama u centralnoj Srbiji i trebaju svi da dođu da vide kako radite dobro ogled i kako ovde izgleda i vaše polje i ne samo kukuruz, ja znam da i strna žita radite izuzetno dobro i ja znam da su uvek vaši rezultati ogleda po prinosima među, ako nisu prvi, onda među tri uvek najbolje. Institut za ratarstvo i poljoprivredu nije samo kukuruz, ovde ćemo da pričamo o kukuruzu, preko 1000 sorti hibrida raznog poljoprivrednog bilja radimo na selekciji svega sem krompira. Ovde imamo hibrido FA grupe 300, ja neću da pričam pojedinačno svakom hibridu, ja ću da budem tu prisutan, pa ko hoće da pita, može da pita. Ako ga neko interesuje, znači hibrido FA grupe 300 do FA grupe 700, ima neku set novih hibrida, posebno obratite pažnju, hibrid 30-22 ovde iza nas, 50-51 i 61-02 i 61-40, institut osnovne karakteristike pod broj 1, visoki prinos, pod broj 2, adaptabilnost, to znači da su hibridi stvoreni ovde, u ovoj zemlji u kojoj se gaji, tu se testiraju kroz mrežu mikroogleda, makroogleda i demonstracionih ogleda. Mi demonstracione oglede radimo ovde.